Pozdrav. Evo ovako. Znači, pozdravljam sve od A do Ž. I malo da sam mislim oko. I ovo je moj prvi klip. Izazov uglavnom. Moj friend iz razreda mi je rekao da snimim. Da mi je prijedlog prašak za pecivo, da pojedem malo vanil šećera i zalijem to sve crnom kavom. Evo kava. Vidite kava. Uje, jes na majku. Ovaj. Evo kad možemo na posao. Malo ovo da pojedem, slušajte. Sjeća. Ovo je bilo. Sjeća bojem Moram malo soka. Sorry, moram sam. Kaplus. Ali prešak za pecivo, majka ti, šta je to? Kiselo nešto, ok, u ustima se zvara, vidim. Kiselina. Nagriza. Nadam se da ćete mi dati još ovih. Nadam se da ćete mi dati još predloga šta da snimim. I ovako, eto. Pozdravljam vas sve. I vidimo se do idućeg puta. Eto, pozdrav. I...